Mi nastavljamo sa pričom u muzici i najavljujemo odlazak naše violinistkinje na takmičenje u Rusiji. Ovo je prestižni skup mladih umetnika, a Srbiju će predstavljati Lana Zorjan. Sa njom ovoga jutra razgovara Milenko Krišan. Milenko. Milenko, dobro jutro. Jel si se našao sa Lanom? Molim. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo vidi, jedna lagana jutarnja rutina, malo ljuljenja i malo opuštanja pred, kako ste rekli u studiju, zaista jedno veliko, prestižno i važno takmičenje i upravo razgovaram i zaista je ovako velika čast i zadovoljstvo razgovarati sa mladom, talentovanom Lanom Zorjan. Lana, dobro jutro. Dobro jutro. Kako si dobro ovog jutra? Evo, malo je hladno, ali ipak, bez obzira na to, ove su neke lepe stvari, jutarnje rutine, sunce se probija i evo, malo se ljuljamo, pričamo o jednom zaista važnom, velikom i prestižnom takmičenju. Kako je za očekivanje? Da li sve spremno? Pa, ja se zaista osjećam spremno, zato što sam imala jako velike pripreme. U tome su mi najviše pomogla moja profesorka Ivana Ćimovski-Žikić sa Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Onda Natalija Mladenović, koja je pijanista sa Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu takođe. Ona mi je korepetitorka i ona ide sa mnom. I takođe moja mama, naravno, koja je tu uvek da vežba sa mnom. Njih sve tri su mi zaista jako pomagale i doprinale mom trenutnom sviranju. I eto, mislim, one su mi zaista jako puno pomogle. Kako izgleda priprema za jedno tako veliko takmičenje? Koliko na dnevnom nivou sviraš violinu i uopšte generalno kako se psiha priprema za tako jedan važan događaj? Pa moram reći da kako prolazi dan i sam sve nervoznija. I da nekad imam dana kada sam zaista, kada se jako nervozim. Što se tiče priprema, pa ja idem i u Beograd na te probe i na časove. Traju tako recimo između 3,5 do 4 sata. Pa, mislim, zaista bude zamorno, ali uvek rezultat bude fenomenalan, zaista. Vežbam tako 4 do 5 sati dnevno trenutno, svaki dan, i mislim, zamorim se nekad, da budem iskrena, ali to nikad nije onaj totalan umor da ja više sad neću sviram, nego prosto mi nekad krenu da me bole mišića, mislim, to je totalno normalno. Radi se o jednom od najprestižnijih svetskih takmičenja, a ti si jedina predstavnica Srbije koja će učestvovati na tom takmičenju. Da li ti to na neki način dodatno motiviš ili stvara možda neku malu tenziju? Oba, moram reći. Jedna i druga. Zato što sam prva koja se ikad plasirala na takmičenje iz cele Srbije. I zaista to mi je jedan veliki vetar u leđa i zaista jedna velika motivacija da dođem tamo i da predstavim svoju državu u fenomenalnom svetlu, koliko god mogu. Ja bih volala da zaista odsviram najbolje što mogu i prosto da pokažem sebe kao svirača, jer zaista uložen je veliki trud i od strane mene, a i od profesora koji sam navela sad. Šta si pripremila i šta ćeš izvesti? Upravo etapi ću svirati dve kompozicije, Paganini Cantabile i Vinjavski polonezu u D Dvoru. Za druge dve etape, ako prođem, to je nek bude iznenađenje. Dobro, mi se nadamo i mi očekujemo da ćeš proći. Naravno, pružamo ti punu podršku kompletna Radio Televizije Vojvodine. I reci mi kad se kreće, kad je polazak? Krećemo tačno za 3 dana, 28. novembra, što je u nedelju sada. I zaista jako sam uzbuđena, moram reći. Sve zamišljam kako će biti leš, šta ću tamo tačno da radim. Već sam videla hotele, fenomenalno izgleda. Pa eto, mislim, već znam šta će da obilazim, tako da sam jako uzbuđena. Dobro, kažu, koliko će biti, nešto minus 15, 16 na ovu našu hladnoću, to je još nešto dodatno, ali evo kako kažu, nezvaničnom razgovoru sa tvojom mamom kad smo pričali, ta neka zimska idila, pa nekako se i ne osjeća ta hladnoća u Rusiji. Pa, mislim, ja sam već jednom bila u Rusiji pre 2 godine. To tačno? Jeste. Bila sam skoro tačno pre 2 godine sam bila u Rusiji u ovo vreme. I kad se šetamo, uopšte se ne osjeća toliko hladnoća nego kada se stanemo u mestu. Zato što mi smo šetale 6 sati, bez prestanka, i uopšte nije bilo hladno. Kad smo onda stale u 15 minuta, tu smo toliko smrzle. Tako da uopšte ne osjeća toliko hladnoća dok se šetamo, ali kada stanemo se baš mrznemo. Mi onda nećemo još dužiti da ne počnemo da osjećamo i ovu hladnoću ovde koja je trenutno ovoga jutra. Šta ti još očekuje kada se vratiš iz Rusije? Pa kada se vratim iz Rusije 31. decembra i idem u Budimpeštu na novogodišnji koncert u Budimpeštu. Tamo je toplije. Jeste. Svirat ću tamo kao solista sa simfonijskim orkestrom Budimpešte. I to mi je kao nagrada od TV show Virtuozi,
na kome sam nastupala pre godinu dana. I tu jedna od specijalnih nagrada koje sam dobila jeste specijalna nagrada publike, odnosno da sviram baš kao solista sa njihovim simfonijskim orkestrom. Tako da mi je zaista jedna velika čast i uzbuđenje da sam dobila tu priliku. Sjajno, želimo ti puno sreće pre svega u Rusiji. Mi smo tu i dalje, da znaš da imaš podršku i vetru leđa kompletne ekipe Radio Televizije Vojvodine. Čekamo te sa nadamo se, dobrim rezultatima i onda dođeš i budeš gošći kod nas u studiju, malo pričamo detaljnije o tome, a eto, naravno, i sreću na daljim koncertima, daljim takmičenjima. Hvala. Eto, to je to. Čuli ste i ništa, odavde pozdravljamo vas i još jednom želimo puno sreće našoj Lani koja putuje za 3 dana na jedno najprestižnijih svetskih takmičenja u Rusiju i onda čekamo i sa dobrim rezultatima pa da pričamo kod nas u studiju da se ne smrzavamo ovde kao što je sad ovako trenutno hladno. Odlično, hvala Milenko. Eto, želimo Lani sreću na ovom takmičenju, naravno, kao i u nastavku karijere, a mi ćemo sve pratiti.